Hejteri hejtuju, kukavice kukaju, oni što ćute, ćute. Mi smo iz druge priče. Naše priče su muzika za uši. Spuštaju loptu i dižu do novih visina. Putuju svetom i kruže gradom. Stežu srce i šire osmeh. Zato reci mi nešto lepo, reci mi ljubav i reci mi radost. To su priče koje vredi čuti. Tvoje priče, moje priče, naše priče. Zato hejteri neka hejtuju, kukavice ne kukaju, mi smo iz druge priče. Pridruži se VIP-u, postani prepaid ili postpaid korisnik i pričaj neograničeno sa svima u mreži. Hajde da pričamo od druge priče. VIP, druga priča.